Protekla nedelja je bila burna za zadrugare, a pogotovo zanimljiva za gledaoce ovog realitija. Večeras, kao i svakog četvrtka, zadrugare očekuje emisija u kojoj se puštaju klipovi, pa ćemo videti pravo raskrinkavanje, jer je produkcija pripremila snimke u kojima ćemo videti ko je koga ogovarao, popreko gledao, komentarisao. Ono što je sigurno, a to je da zadrugarima neće biti svejedno i da će dosta crveneti i pravdati se gledaocima kao i svakog četvrtka. A svakako će mnogima mnogo toga biti jasnije.